Kako kažu, nekako s prolećem, jel tako, počnemo više i da mislimo i da brinemo o sebi, svom psihofizičkom stanju. Žene kreću ubrzano da rade na svojoj fizičkoj liniji, odnosno svom fizičkom izgledu, da se dovedu u jedno zadovoljavajuće stanje da mogu posle se skinu, tako kupaće kostime. Ali isto tako, ništa manje bitno, treba da vodimo računa i o našem duhovnom stanju i kako se osjećamo iznutra. Džaba vam ako ste sređene s polja, ukoliko to je vaš fizički izgled ne prati i neko blagostanje iznutra. I zato mislim da je onako nekako moja sagovornica danas u emisiji, Maja Halasev. Maja, dobrodošla. Hvala na pozivu. Maja nam je yoga instruktorka u Happy centru. Znamo za tebe već dugo, toliko puta smo radile priču i u tvom centru i ti si dolazila kod nas, ali ono što se meni dopada kod tebe jeste upravo to što, koliko smo rekli da Happy centar ima godina, sedam? Osam punih, ušli smo u devetu godinu, ali ti uvek uvodiš neke novine. Nekako prva asocijacija i kada kažemo yoga u gradu Zrenjaninu, to definitivno jesi ti i tvoj centar. Pa, yoga centar, Happy centar je prvi yoga centar tog tipa u gradu, mada postoji drugi instruktori koji isto dugo godina rade pored mene i meni je drago da u ovom gradu postoje i drugi yoga instruktori. Ali ono što je zanimljivo, to je upravo to što si ti rekla i svaki put kad se sastanemo, pričamo o nečem novom i nečem drugačijem, da pored joge i tog nekog stila života koji nas upotpunjuje kao ličnosti skroz, da li na fizičkom, da li na duhovnom, mentalnom, emotivnom polju, čine upravo te neke promene u našem životu koje mi sami nama treba da donesemo. Upravo to što sam rekla u najavi, jer meni je negde joga prva asocijacija na to da treba da bude nam usklađeni duh i telo, je li tako? Tačno. Da ne ide jedno bez drugog. Tačno. Ne možete vi biti, ne znam, super zadovoljni iznutra ako to opet se nekako ne reflektuje iz polja i obrnuto. Naravno. I ja bi tu dodala još i dah. Dah kao osnovu života i hiljadu puta smo pričali o tome i bili smo toliko puta, da kažem, suočeni sa problemom kada ne dišemo kako treba, šta nam se dešava u životu. Kada smo uznemireni, kada imamo neki zdravstveni problem, kada odemo kod lekara pa nam kaže prvo diši duboko. I hiljadu drugih situacija u životu imamo kada, nažalost, nismo svesni disanja, a ono je osnova života. Jer pravilno disanje, kada ga jednom naučimo, može možda da spreči i napade panike? Jer kod napada panike, anksioznosti, javlja se to ubrzano disanje. Samo, kao i sve u životu, i to, nažalost, moramo da učimo. Moramo da se podsjećamo onoga s čime smo se rodili. Šta je osnova? E, to je to što ja kroz sve moje radionice, kroz časove, uvek se vraćam na dah, na vrednost daha, na sve ono šta nam donosi disanje. Ja znam evo po sebi ovako, kad mi se desi neka ili stresna situacija, sam nešto nervozna, ja samo se osamim i krenem da dišem pravilno, ali moram da sam sama, dovoljno je par minuta, šta? Jer neće meni disanje rešiti problem, ali će dovesti mene u stanje, jel tako, gde mogu dalje da se suočim. Tačno. Suočim sa nekim izazovima, problemima, kako god. Jeste, zato što jedna jedina stvar koju možemo da radimo u sadašnjem trenutku je disanje. Tako je. Ništa drugo ne možemo. Postoji hiljadu knjiga napisanih o sadašnjem trenutku, ali ne možemo da dišemo za 5 minuta ili nazad. Drago mi je da smo se podsjetili i ti ja toga i gledalce naša smo podsjetili koliko je važno disanje. E sad ono, kada smo pomenule novine, ti naravno, kao što rekao, imaš novine u svom Happy centru, sada se baviš, odnosno držiš i časove i hormonalne joge, nešto mislim što vrlo je danas, ne danas, generalno je korisno za žene naročito, jer dešavaju nam se hormonalne promjene u toku celog života. I koja je tačno uloga hormonalne joge u tom smislu? Da, ja sam je pre nekih, pošto već evo 20 godina držim časove, pre nekih 15-16 godina radila jedno vreme i u Zrenjaninu, dok sam držala časove u osnovnoj školi Dositej Obradović, i onda je nekako to otišlo sa strane. I igrom slučaja i svojim iskustvom potaknuta, odlučila sam da se vratim tom aspektu joge. Tačnije, više bih mogla da kažem da je hormonalna joga jedna vrsta terapije. Ne kao grana joge ili deo joge, već upravo terapija koja je namenjena svim ženama bez obzira da li imaju ciklus, da li nemaju ciklus, da li imaju problem sa hormonima, sa štitnom žlezdom, da li su pred menopauzi, klimaksu. Jednostavno, svaka žena, ja mislim, od 35. godine bi trebala malo da se pozabavi tim hormonalnim statusom. Tako da je jedna vrlo, vrlo
široka populacija, hajde, s jedne strane kažemo žena, ali s druge strane i muškarci su ti koji tako imaju problem. Da, mi negdje tu, u tom smislu muškarce malo kao da... Ali ne bi trebali, ne možemo bez njih. Sve kako izgleda ta joga, po čemu se razlikuje u odnosu, najde kažemo, tradicionalno? Razlikuje se po tome zato što je određeni set položaja koje radimo upotpunjen sa određenim tehnikama disanja. Opet se vraćamo na dah. Ali specifičnim tehnikama koje dovode u balans naš hormonalni status. I to je razlika. A da li onda svako može, svako da radi? Ne može svako da radi. Ne može svako da radi. Postoje opet određene grupe ljudi ili žena koje ne bi smele da rade hormonalnu jogu, tako da je obavezno pre časa konsultacija sa mnom. Jel, ako je slučajno problem sa nekim tumorskim promenama, ako žene imaju visok krvni pritisak ili nizak, na to svakako trebamo obratiti pažnju. A šta kada je u pitanju disbalans nekih hormona? Tada da. Tada da, to je okej. Tada da. Ja čak savjetujem da se... Da ne potrebno, sad izvinite, prekidam, da ne potrebno pre dolaska na časove možda otići na pregled kod lekara? To, upravo sam to dobro. Čitamo misli već. Da, ja i savjetujem da se pre početka terapije pod znacima navoda ili dolaska na časove uradi hormonalni status, jedna krvna slika, i ako redovno vežbamo, nakon 4 mjeseca da ponovimo i da vidimo da li će biti neki... E, to me zanima. Kako se u praksi pokazalo? Da li ima napretka? Naravno. Ali tu je bitna disciplina. Tu je bitna disciplina, kao i kada dobijemo neku terapiju kod lekara ili bilo što drugo, pa pijemo određenu terapiju određeno vreme. Tako isto i ovde. Bitno da li, u zavisnosti opet od našeg zdravstvenog problema, da li ćemo trebati doći jednom nedeljno, dva puta, tri puta ili čak možda neki individualni časovi. I to dolazi u obzir. Naravno, u zavisnosti od specifičnosti slučaja. Ako imamo neki problem koji je prilično drugačiji od neke grupe sa kojom se radi, onda svakako je savjet individualni časovi. Da, ali pretpostavljam negdje da je tvoja terapija, tvoja joga deo tog procesa. Da li osoba treba da pazi verovatno šta jede i lifestyle generalno, kako živi? Naravno. Mislim, ok je da vežbamo i da imamo terapiju jogom, da tako kažemo, ali opet ako se vratimo kući i najedemo se nečega što nam baš ne bi trebalo, onda to baš... To kažem, treba povesti računa o svim tim segmentima, pretpostavljamo. Da li imaš muškarce? Upravo to pričamo o ženama. Da, kako sam začekala ću da pokazam. Misliš zbog hormonalnog statusa? Da. Ili zbog onoga što se dešava u ponedeljak? Pa, sad čak i to ćemo, tome ćemo tek, da. Naravno, mislim da je lavirin tu bitan. Da, tako je. Mislim da ćemo ostaviti gledalce zaista u... Da, sad kad smo pomenula lavirint, eto je već nekoliko godina dolazim kod Maje u lavirint. Sedam godina. Čekamo da vikendice dođe. Evo ja javno obećam, ovo proleće, leto, u stvari kad izađemo napolje, čim izađemo, dolazimo kod tebe u lavirint. Šta se dešava u tom lavirintu, da podsjetimo gledalce? Da, lavirint ljubavi i stvaralaštva pokreće energiju ljubavi i stvaralaštva. I radi... Šta je potrebno? Da se prošetamo malo kroz lavirint? Da, potrebno je da prošetamo i kad uđemo u njega, da kroz njega prođemo, dođemo do centra, možemo da uradimo neku afirmaciju, neku želju, šta god. Malo provedemo vremena u centru i onda se istim putem vratimo nazad. Vrlo jednostavno, zato i služi lavirint. Lavirint je... Pretpostavljam da je tu stvar neke energije, jel tako, koja se šalje odande, da ne shvate neko pogrešno. Opet mi treba da radimo na ispunjenju, jel tako, tih nekih ciljeva, ambicija, čega god, želja. Da, i ništa nije čaroban štapić. Tako je. I nije sad kao mi ćemo sad tu da prođemo. To kažem, sad ćete jednom proći i desi se čuda. I gotovo, da, ili jednom ćemo da dođemo na čas i super, sad mi je ekstra. Ne. Ali kao i sve u životu, moramo prvo i osnovno stvar da verujemo. Slažem se s tobom, potpunosti. E, sad nagovestile smo sutra nešto da će se desiti u ponedeljak, dakle... Ja ću tebi da prepustim taj jutarnji deo, a ja ću... Pa kako da vam kažem, ali važno je, eto tako, da formulišemo da sutra ujutru, pošto sutra će biti pun mjesec, ili tako? Da, pun mjesec je ceo ponedeljak, ali vrhunac punog mjeseca je ponedeljak ujutro. Ujutro po našoj vremenskoj zoni. Tačnije, kulminacija, da kažem, punog mjeseca je u 8 sati po našem vremenu. Ta neka njegova najveća energija će se osjetiti od 6 ujutru do 10. I pored tog punog mjeseca je i delimično pomračenje mjeseca, koje se neće vidjeti kod nas,
Ali ono šta je zanimljivo, o tome smo pričali malo pre, ja ću ti ostaviti tu poslasticu da kažeš, je to da se energije, da će energije biti čak 1000 puta uvećane. Ko sad, ajde veruje, malo da ljudima to pojasnimo. Šta to znači? Ja to volim vrlo jednostavno da kažem, da pojasnimo jednostavno. Tako je. A to je da sve ono što radimo... Biće intenzivnije, jel' tako? Biće intenzivnije. Ako smo loše, bit ćemo mnogo, mnogo lošije. Ako smo dobro, bit ćemo još bolje. To je jedna stvar. S druge strane, ipak bi trebalo malo da se okrenemo postu. Ne samo postu u hrani, već i postu u mislima. Da jednostavno budemo malo u tišini. A šta kažete da mi prespavamo to od 8 do 10? Idealno. Da ne bismo, što bi rekao moj sin, da nešto ne bi zeznuo, bolje da prespavam. Da, obično kada ja kažem kao, najbolje bi bilo da ne jedem u tom periodu. Da, da, da. O, pa kao, ajde, ako može, ne moram da jedem. Kako ne mogu jutarnju kafu, treba da... Ako je moguće, ikako. Preskočiti sve do 10 sati i od 10 sati. Znači, nema jela, nema pića. I uživati u svemu onome što može jutro da nam donese. Naprimer, možemo da damo sugestiju čisto. Ukoliko želite da vam stvari u narednom periodu budu tako intenzivnije i da ih ima više, da se probudite zajedno sa svojim partnerom koga ima, jel' tako? Točno. Pa da radite neke lepe stvari, da uživate u lepim stvarima. Rekla si da mogu lepe stvari da se rade, jer će onda biti još intenzivnije. Ponedeljak, početak nedelje. A šta ko nema partnera? Šta da radi? Mislim, treba voli sebe. Bravo. I pored partnera. I pored partnera. To svakako treba, tako, da volimo sebe. Jesi ti tvoje žene pripremila za ponedeljak? Naravno, mi ćemo čak u nedelju, to jest danas, imati jedno divno veče u Happy Centru, imat ćemo veče meditacije uz pun mesec i blagoslov materice. Kako može neko ko recimo nije nikad do sad, nije išao na jogu, eto i hormonalna joga mu je nešto potpuno novo, može dođe na neki probni čas da vidi kako to izgleda? Naravno, naravno. Svaki čas je prilagođen, mislim, kogod dođe, ja uvek taj i prvi čas njegov prilagodim sa celom grupom tako da je svako dobrodošao. Ja moram da se pohvalim, jedno vreme kad sam išla kod tebe, u tom periodu uspela sam da ostavim recimo cigarete. Joga, ili to u mojoj glavi tako da je joga meni pomogla da nekako taj period lakše prebrodim. Zato što ljudi postaju svesni onoga šta rade svom telu, svom umu, to je jako bitno, pogotovo u današnje vreme. Kada smo okruženi sa svim i svačim spolja, ono što nam je najbitnije to je da budemo mirni iznutra. Ono što si ti rekla na samom početku. Jeste, ali nekad mislim da je to lakše reći nego učiniti, naravno. Svi negde, eto da pitamo sad bilo koga, svi znamo u teoriji, tako da je važno da budemo u miru sami sa sobom, ali upravo zbog tih nekih brojnih spoljnih utica i što se tiče hrane i vesti, informacija i sadržaja i koje čega i svega što nam se nameće, da moramo takve i takve da budemo, ili muškarci isto tako, takve i takve da budu. Mislim da je danas teže nego ikada baš upravo to naći neki balans i mir u sebi. Pa, mi smo suočeni sa raznoraznim izazovima s jedne strane, s druge strane sa različitim ograničenjima i onim svim što nam društvo postavlja kao nešto, neke norme ponašanja, onoga kako trebamo mi da se ponašamo i sve to nas udaljava od nas samih. Nekako gledamo jedni druge, gledamo... Nažalost, mnogi kopiraju jedni druge. A svako od nas je jedinstven, svako od nas je drugačiji. I upravo ta jedinstvenost i ono po čemu se mi razlikujemo od svih drugih treba da bude naša karakteristika, naše ličnosti, onoga što mi jesmo. E sad nekad kada štrčiš, kada se ne uklapaš, onda si ono trn u oku ili... I danas je to veoma izazovno. Mislim da će da bude još izazovnije. Kako da se vratimo sami sebi najbolje? Kako da tu svoju autentičnost upravo o kojoj pričaš negujemo i probudimo? Prvo treba, ja mislim da na prvom mjestu trebamo da pročitamo jednu knjigu, a to smo mi sami. Jer više smo okrenuti s polja. Naš um je takav da će uvijek da gleda nešto šta ga interesuje s polja. Šta ćemo da uradimo? Jedna od prvih stvari ujutro kad se probudimo, da uzmemo telefon i da vidimo šta se dešilo, da slučajno nešto nismo preskočili u toku noći, neke informacije. Ili uključiti vesti, ili slušati nekoga ili nešto. Zašto se malo u toku dana ne osamiti? Zašto ne ući u tu tišinu? Recimo ta prva kafa ili čaj da budu u tišini sami sa sobom. Da, u tišini. Ili napraviti to neko vreme za nas same u toku dana. Koliko je to danas teško?
koliko je danas teško otići, prošetati. Prošetati možda bez muzike, bez slušalica u ušima. Prošetati prirodom ili danas... Mi, nažalost, u Zrenjaninu nemamo tako puno parkova i priobalje nam kako je, ali opet, ja mislim da možemo... Može se naći. Možemo da pronađemo neko mesto. Sve je u oku posmatrača, kako kaže. Možemo da pronađemo taj mir ili to vreme za nas. Koliko god da smo zauzeti, šta god da radimo, prosto to je danas neophodno. Tako je. Da li ti, Maju, možeš reći danas za sebe, eto, 20 godina si u svemu ovome, da si postigla taj neki balans, mir koji si želala? Od uvek te imaš. Pa, uvek je to izazov. Postigneš i onda opet te nešto odvučeš. To je normalno i prirodno je. I ne trebamo sada se mi osamiti i mi smo svetovni ljudi. Živimo u svetu koji nas okružuje svim tim izazovima. Ali opet kada samo malo udaljimo, posmatramo to. Kao posmatraš iz svog života onog šta ti se dešava. I okej, prihvataš situacije, prihvataš ljude, okolnosti, sve to šta je, šta ti dolazi. I onda kažeš okej, ajmo dalje. I život je avantura. I bilo bi dosadno. Kaže da je najveće prokletstvo čoveka dosada. Tako je. Ja se, slažem. Smorili bi se. Ali ako imamo to nešto... Prirodno je da imamo te i amplitude neke. Da. Tako I ako je. To nešto mi posmatramo, prihvatamo, poštujemo, zahvalni smo za sve. I si razmišljala nekad kao life coach da radiš? No. Mislim da bi ti leglo odlično. Ja volim da te slušam. Hvala ti puno što si bila danas moja gošća. A vi pazite dobro šta sutra, posebno pre podne, kako smo rekli, od 6 do 10. Da, da, da. To radite. U jutarnjim satima. Da, u jutarnjim satima. Gledajte šta radite. Pun je mesec, čuli ste. A ukoliko ste zainteresovani, svakako svratite da probate kod Maje. Ja hoću da probam i hormonalnu jogu. I vidimo se. Rekli smo sljedeći put u Happy Centru obavezno. Sa kamerom. Tako je. Hvala ti puno. Hvala i vama.